economy is unbelievably progressive, and we can feel the money flowing faster, and we can feel our GDP growing. Upravo ste videli trailer za film Mane Nedeljković i Nikole Majdaka o novcu i sreći. Svetsku premijeru imaće 12. avgusta na Filmskom festivalu u Lokarnu, a sa njima razgovaramo ovog jutra o filmu, ali ćemo zajedno listati dnevnu i nedeljnu štampu. Dobrodošli u novi dan. Dobar dan. Dobro jutro. Ovi Hrčci, kaže negde, svi su se, oni žive u Hrčkolendu. Zajedno, tu sve super, bruto domaći proizvod je na sjajnom nivou, sve odlično, oni su se svi izjasnili kao srećni, 100% stanovništva se izjasnilo kao srećno, nema nezaposlenih, međutim, ne izgledaju baš nešto srećno. Pa mi smo pokušali da napravimo jedan model savršene ekonomije, pošto u našim animiranim filmovima jako volimo da se igramo sa tim distopijskim temama i pravljanjima modela idealnih država. Tako da u ovoj varijanti Hrčkolenda oni definitivno, ja mogu da potvrdim i u njihovo ime, oni jesu 100% srećni, njima BDP konstantno raste i svaki dan im se to ponavlja kroz medije. E sad, to što oni sticajem okolnosti deluju malo depresivno, imaju ogromne podočnjake, to je samo trenutno lokalni trend u Hrčkolendu, ali sreća je tu i ekonomija napreduje, verujte. I u Rabbitlandu smo imali ove pink zeke bez mozga sa onim karticama, glasačkim listićima. E sad, interesantno je to da vas dvoje onako jednu distopiju radite kroz vaše filmove, a mi kao da živimo tu distopiju. Evo ja ću posle malo i kroz ove naslove u dnevnoj štampi da malo pogledamo to šta pišu novine, a kakva je zapravo stvarnost. Kolika je razlika? Evo, vi se izjašnjavaju kao srećni, a ne deluju tako, je li to neka varka ili što? Pa, mi imamo istovremeno tu sreću i nesreću da živimo u Srbiji i da smo umetnici iz Srbije. I sad to nosi onako jedan, kako bih rekla, veoma široki spektar problema, ali sa sobom nosi jednu jako divnu stvar. A to je da mi imamo zaista inspiraciju, mislim, na svakodnevnom nivou, jedan na jedan, da ne da imamo materijal za ovih par filmova koji smo snimili do sada, već nam se kreira i materijal za dugometražni film koji pripremamo i bojim se da materijal nikada neće presušiti. Da, ja mislim da će ljudi prestati da nam zabrane da radimo filmove, pošto smo recimo Rabbitland koji govori o demokratiji i o nekom našem životu 90. kada smo odlazili na izbore, skoro svake nedelje kao neki su izbori bili. I ništa, da podsjetimo dobitnik Kristalnog medveda. Jeste, u Berlinu, 150 festivala. Išli jako uspešan film, međutim, par godina kasnije, 2012. su bili izbori i znamo da od tada pa do danas imamo jednu garnituru ljudi koji se i dalje tu nalaze i kao ta neka demokratija koju smo imali više nemamo. Tako da, jednostavno, sledeći film je opet bio, kako se zove, u nekim granicama, krenule su migrantske krize po celom svetu i opet je to krenulo. I sad imamo ekonomiju, tako da mi nismo krivi za ekonomiju i pad, šta će se sve desiti, ali u ovoj zemlji je sve bajno i šajno, shiny people, kao i sve je super, tako da mislim da sve će biti u redu. Ma da, možda li mogli da počnemo da pravimo neke lepe filmove o cveću i onda na taj način da izazovemo to da je oko nas sve super. Da, to smo planirali kao da prestanemo da se bavimo tim društvenim temom i da krenemo da pravimo neke šarene filme, ali mislim da bi se onda i priroda uništila kao što se uništava u ovoj zemlji kao dosta efikasno. Evo, mi smo time negdje počeli jutros jutarnji program, izgleda da ona priča sa Rio Tintom nije još gotova, kad smo već kod prirode i ekologije. A šta čitate kad čitate novine? Pa mi imamo neki kao, mi često odemo u naš omiljeni kafić Monks i volimo da popijemo jutarnju kafu i pročitamo novine na papiru. Ne znam zašto to kao je neki hobi. I volimo često da vidimo kako planeta izgleda, u kom je stanju i sve ostalo. Nego jednostavno ima inspirativne su. Tako da, tamo pročitao malo o kulturi, kao da imamo šta da rade kolege, da imamo šta da rade političari i onda je uvek lepa ta neka malo blica, malo politike i onda se spustimo, uzmemo večernje novosti koje su onako spustile u realnost ove zemlje i kao onda još nešto malo, popijemo kafu, idemo i kao sve je okej.
Večernje novosti, kad smo kod večernjih novosti, danas na naslovnici NATO pali varnicu fatalnog konflikta. Novi vojni fond Alijanse najavljuju tehnološki razvoj koji, po znacima navoda, menja svet, deo agende i pravljenje ljudi mašina, to jest kiborga. Wow, da, jako zanimljivo. I to se na Kosovu rasere dešava, jel da, ili? Pa ne, ovo se trenutno, ja mislim, ne dešava na Kosovu, nego na globalnom nivou, ali interesantno je ovo NATO pali varnicu fatalnog konflikta. Vratit ćemo se na ove kiborge, ljude, mašine, ali evo ova priča, veliki broj građana bi rekao, ne građana Srbije, nego građana sveta generalno, da je ta varnica negde možda ove godine, ako ćemo najnovijih događaja, zapaljena 24. februara kad je krenula agresija. Ili 2014. kad je u stvari oduzet Krim, recimo, ili nekima vraća, nekima uzet i sve ostalo, tako da mi non stop imamo neke konflikte. Mislim, znamo kako smo živjeli u ovoj zemlji ono poslednjih 30 godina, isto tako i sa, sa nekim stvarima koje se dešavaju jako blizu i koji utiče na neku svetsku ekonomiju, tako da mislim, te varnice će non stop da budu. Mi smo, poneki put zaboravimo tu Afriku, tu Aziju i sve ceo taj deo, onda kao krivimo neke druge ljude koji beže iz zemlje, a isto strako su iz ove zemlje bežali, iz regiona su bežali ljudi u druge zemlje i sad kao neki su protiv NATO-a, a žive u NATO zemljama. Jako zanimljivo taj neki balans u mozgu kao kako to sagledati, taj neki nacionalni ponos i neki NATO zemlje gde žive, recimo, mnogi naši sugrađani. A kako negde zna, kako čovek da zna kad čita novine, kad gleda televiziju, u čemu on u stvari živi? Ima tu realnost koju živi svaki dan, ima i naslove u novinama, neretko mi možemo pročitamo, nikad nam nije bilo bolje, pa kad smo već kod ovog bruto društvenog domaćeg, pardon, proizvoda, onda isto vrlo često možete da čujete da smo najbolji u Evropi, imamo najveći rast u regionu, a negde u novčanicima nam sve gora i gora situacija. Da, pa ima jedan užasno jednostavan metod u stvari. Znači, pravi se komparativna analiza. Naprimjer, mislim, pogledate izvesne medije, mislim, čujete te divne prognoze o tome kako je super, mislim, pročitate kako je sve to super. Onda, naravno, mislim, tu je i nezaobilazni deo razno razne teorije zavere na društvenim mrežama, mislim, koje također sve to pospešuju. I onda jednostavno izađete na ulicu i vidite da situacija izgleda malo drugačije i shvatite, mislim, na primjer da na ulici ima jako velika količina zombija, mislim, koja dosta čudno hoda. Onda uđete u prodavnicu i kao sa jedne strane, mislim, kao ekonomija ludečki napreduje, sa druge strane vidite da to što kupujete mi je poskupilo 20, 30, 40%. Znači, užasno je jednostavna stvar. Znači, samo bukvalno treba izaći na ulicu, pogledati kroz prozor, mislim, i zapitati se, mislim, zašto možda ljudi deluju umorno i izgužvano. A mislim, u pitanju nekih kao većih stvari, kao globalne politike i tako dalje, mislim, svih tih opredeljivanja, da li smo sa ove, da li smo sa one strane, mislim da sve to isto može da se oseti na isti način kao metodom ulaska u prodavnicu i utvrđivanja cena. I mislim, u okviru cele te priče izbora NATO-a, Rusije, jedne i druge strane i tako dalje, mislim da samo ljudi trebaju da se otkače, mislim, od nekog opsesivnog verovanja u te davne mitološke prošlosti, mislim, i neka fiktivna prijateljstva tog tipa. A nisam vas pitala šta je problem u Hrčkolendu. Evo, ako možemo da vidimo realnost, kakva nam je, da poredimo sa onim što plasiraju mediji, po licima ljudi na ulici, dakle, evo i po ovim Hrčcima koji nema kažu problema. Srećni su, ne deluju srećno. Šta je onda problem? Ma ne, nema problema, super im je. Šalu na stranu, šta je problem? Jedna od bitnih stvari šta nam je bilo bitno kad smo pravili taj film, kad smo spremali scenariju, je bila priča o odgovornosti, u stvari. A to je, ako mislim, realno imamo problem sa ekonomijom, ako imamo problem na političkom nivou, ako imamo na bilo koji način problem sa državnim uređenjem. Ja sam nekako jako dugo, mislim, dočekala sam malte na 40. godinu verujući u to da će jednom mislim, da ćemo mi svi zajedno jednom napraviti neki bolji svet i da postoji, mislim, neki čovek ili neka grupa ljudi, mislim, koja je kriva za to. Što fakat, mislim, neki ljudi jesu krivi za neke stvari. A onda sam počela razmišljam o ličnoj odgovornosti. U stvari, film počinje tako što crvena strelica dođe i klikne na I agree. I mi skoro svaki dan se sa nečim složimo. Znači, mi učestvujemo kolektivno u onoj varijanti eksperimenta kuvanja žabe na živo. Znači, cena poraste
malo, mi kažemo ok. Cena poraste malo, mi kažemo ok. Mislim, počne rat u Ukrajini, mi kažemo ma dobro, nema veze, nije kod nas, nama je super. Desi se jedno i drugo. I znači, u suštini, mi na neki način učestvujemo i mislim, način da se to delimično promeni je da prestanemo da klikćemo I agree, I agree. A gdje je tačka pucanja to, ako se slažemo se sa svim, sve je to u redu i sve nekako prihvatamo, dođe jedno zlo pa se nekako naviknemo na to, dođe neko sljedeće veće pa se naviknemo i na to, negdje se granica pomera, ali granica samo joj reč kaže postoji ipak. Pa žabu u onom eksperimentu nije shvatila. Aha. Ja po neki put mislim da smo mi ko buba švabe. Mi smo se navikli na ono, jedan sistem koji dosta dugo traje od 20. veka, da li je to socijalizam, komunizam. Posle toga smo imali kao 90. ratove, nemaštine, ekonomske krize. Navikli smo se i na to, preživjeli smo kao, onda smo dobili neku demokratiju pa smo izgubili tu demokratiju pa sad imamo ovo pa nam grade sve i svašta o našem trošku, recimo, gomila nekih, kako se zove, afera, mi ih samo klimamo, nekako smo se navikli, kao, i onda se desi kao nešto, mi smo sad za Ruse, mi smo za NATO, mi nismo ni za što generalno, kao, mi nemamo nikakve, mi se bavimo previše tuđim stvarima, uglavnom se ne bavimo našim životima, našom porodicom, našim nekim stvarima unutra, nego se uvijek bavimo, recimo, političarem umjesto da se političari bave nama, kao što im je zadatak i za to su plaćeni, kao. Tako da mislim da mi gubimo neko vreme i neki, ono, vreme je dragoceno na ovoj planeti, jako brzo nestane, imamo svoje porodice, imamo svoje bližnje, svoje prijatelje koje jednog dana ima ih, nema ih. Nekako gubimo vreme na budalaštine, eto tako. Tako da te novine, kad god ih okrenem, kao vidim da je ono, besmisleno generalno neke stvari jeste kao treba imati neki neku konkretnu suštinu svog života, ali kao treba se posvetiti svojim bližnjima i kako preživeti na ovoj planeti, jer kao ne preživljavamo samo mi, ne preživljava ceo svet generalno, neki više, neki manje, kao što ovdje kao neki voze super automobile i kupuju Beograd na vodi stanove, tako i ovdje kao imamo disbalans nekog života. E sad, po onome kakva vam je umetnost, ne bih rekla da odustajete, jer tu je uvek neka kritika. A je li ovaj savjet trebalo bi okrenuti se sebi, svojim bližnjima, svojoj porodici i negde, je li to odustajanje od onoga što se globalno dešava ili jednostavno mislite da je to jedini način? Ne, mislim da uvek treba reagovati. Generalno smo mi uvek reagovali, ali samo tim to nije bežanje od neke stvarnosti. Jednostavno, ja gledam, recimo, kao, pošto čitam kao i ove online novine, ali ima tu puno komentara. Kao, ja bi ono kao više volao da ne postoje komentari ni na jedan, ni na N1, ni na Danas, da ne postoje komentari, jer se tu kao sukobljava ono kao ova zemlja, kao levi, desni, kao nešto polemišu. Ne znam šta polemišu, svako ima neku svoju ideju, niko nikog neće naučiti pameću. Jednostavno, mi smo nekako podeljeni, mislim da ono kao školstvo treba da bude mnogo bolje, da mi izbacimo neku generaciju ljudi koji će da misle svojom glavom. Danas ljudi ne misle, kao i u našem filmu, ono, ljudi idu na izbore, ljudi idu na posao, poskupi, kao što je rekla Ana, sve poskupi, svi kao, i svi se voze kolima, kao, benzin ima, bit će ga i da li će biti 3 evra uskoro, pa je, mora se vozi auto, kao da li će biti 1 ili 5 u kolima, to ćemo da vidimo kako će da bude. Neki nam ono kao savjetu, možda ćemo ići čamcima, kao preki dan smo vidjeli kao da je jako dobro ići čamcima na posao, sa posla generalno. Tako da jednostavno ono kao mi smo ono zemlje izobilja i kao imamo puno ideja, ali kao ne treba naravno skretati pažnju sa nekih ono opštih tokova. Treba biti upoznat, jer kao nismo znali šta se dešava u Siriju, pa se nam onda kao izbjeglice dolazili, pa sad oni beže kao. Pa bežali smo i mi kao sa sve strane, iz Bosne, iz Hrvatske, iz Srbije, svi smo bežali kao i našli smo se negdje po svetu. Tako da mislim da ja je jako bitno da čovjek bude informisan, pravi. Sad kao je pitanje koga informiše, levi, desni, pravi, ali on mora da bira. Mi biramo između ovih svih novina, izaberemo nešto, kao nekako znamo kako svet funkcioniše, znamo da nije bajno, ali kao moramo da nekako reagujemo. Mi uvek reagujemo na neke situacije koje su u našem okruženju, u našoj zemlji ili kao globalno nekako razmišljamo. Eto, to je. Tema nedelje na naslovnici politike je bitka za novi svetski poredak. A evo novosti u autorskom tekstu profesora doktora Mila Lompara o odnosima Srbije i Rusije od 18. veka do dana, staloženju američkog i zapadnog upliva, propagandnim obmanama, aktuelnoj politici. Naslov kaže borba protiv ruskog uticaja, borba je protiv srpskog
samorazumevanja. Wow, da. Ste razumeli? Ne, neki put mi treba ono rečnik za ove, kako se zove, večernje novosti. Su jako zanimljive novine koje ono, imaju pregrešnih tekstova. Ovaj više ono kao neki put se osjećam kao ono malo pre 48. ono kao kad smo bili ono kao sve za Ruse, onda kao nismo, pa onda jesmo, pa ne znamo, ne znam šta mi uzimamo osim neke dobre literature, filmova i nekih dobrih prijatelja, kao to neko savezništvo i sve to neko, što je reklo, ovaj neko... Pa kaže borba protiv ruskog uticaja, borba da. Je protiv srpskog samorazumijevanja. Pa mi nemamo neki uticaj, mislim, mi sami treba da imamo svoj uticaj neki, mi nemamo ni uticaj ni levih ni desnih generalno, kao mi niko ne utiče na ni na šta, kao kad odem u prodavnicu utiče samo moj novčanik, kao... A da li kao bio tu ovi levi ili desni, ja zaista nigde nikad nisam video. Kao, naravno da postoje neki ono, mislim, ceo svet tako funkcioniše vekovima, kao tako da nije ništa kao sad, e, ovi su, jel oni su. Nego jednostavno, mislim da se previše ono, kao delimo na neke stvari, a ne gledamo naše kao interese, kao i kako mi da reagujemo na te stvari. Mislim da treba budemo prijatelji sa jednim i sa drugima i kao imamo prijatelji sa neke stvari su se desile, da li treba ovako ili inako reagovati, mislim da to neka jako bitna diplomatija sa nekim pametnim ljudima. Da li to imamo, nisam siguran. Kao toga nemamo već decenijama. Tako da, pitanje je samo ovaj, nekog našeg razumevanja, da li smo ovakvi ili onakvi, da li je ono kao šta nas povezuje, pravoslavlje, imaju i Grci su pravoslavci i u NATO su, pa idemo na Grčku na more. Ne verujem da neko ide u Rusiju na more, ono kao, ili tako nešto. Ide uglavnom u Grčku. Tako da smo nekako čudni, kao idemo u NATO zemlju koja se zove Grčka, i oni su pravoslavci, kao onda vole nas više nego Rusiju. U Rusiju, kad dođu moji prijatelji, ne znam gde je Beograd. Tako da, kao mi smo previše nekako napumpani sa tim informacijama. Pola ljudi nije bilo ni na Kosovu, a nije bilo ni u Rusiji. Tako da samo pričaju ono budalanštine koje dobiju iz novina. I mi dobijemo vesti iz novina, a ne iz nekog našeg iskustva. I na taj način se u stvari, mislim, prave bukvalno paralelni svemiri, mislim, znači, postoji jedna Rusija i druga Rusija, postoji, mislim, Rusija kao realna zemlja i trenutni politički, geopolitički problem i konflikt i postoji fiktivna Rusija, mislim, koja je kreirana u glavama ljudi, mislim, na osnovu takvih tekstova u medijima koji se sastoji, mislim, od nekog ono, fiktivnog patriotizma, fiktivnog pravoslavlja, mislim, i nekih takvih stvari, da. Dobro, ali kako ne postati ovaj hrčak sa podošnjacima, mali, jadni i smoreni, ako vam neko stalno govori sve je dobro, vi ste srećni što imate ovakvu vlast, vi ste srećni što živite u ovoj državi, srećni ste sa samim tim što ste se rodili ovde, sve nam dobro ide, sve je u redu i to bombarduju vas takvim informacijama. Vama jeste loše, ali negde ako vam neko govori non stop da je sve u redu, pa mora biti da je sve u redu. Da, pa mislim da taj problem treba da se rešava poprilično rano i sistematski, mislim, kada već neko ima XY godina i poprilično je ubijen u pojam, a prevashodno je ubijen u pojam, mislim, zbog egzistencijalnih razloga, gubi više mogućnost da rasuđuje, u stvari ne da rasuđuje, mislim, gubi mogućnost da reaguje normalno i gubi bilo kakvu veru u promenu i revoluciju. I stvarno će ljudi, mislim, ja znam izvestan broj ljudi koji pročita i poveruje, kao to je to i nema veze što je realno sa druge strane potpuno drugačije. Tako da o tome treba razmišljati još na nivou, ne znam, obdaništa, osnovne škole, srednje škole, učiti decu da kritički razmišljaju, mislim, ne učiti isključivo neke predmete na pamet i sad kao godine. Ta i ta zemlja su zaratile te i te godine, mirovni sporazum je potpisan te i te godine. To nije informacija koja će nekome objasniti na koji način se, na primjer, formira odnos između dve države. I uopšte, mislim, uopšte čitanje bilo kakvih informacija, mislim, možda bi neki predmet u školi zaista trebalo da bude i neka vrsta medijske pismenosti koja uključuje sve medije danas. Znači, ovako izgleda stvarna informacija, ovako ne izgleda, a vi morate provedete neko vreme istražujući to. Je li imate vi nadu da bi naš obrazovni sistem mogao tako da se reformiše, dakle da deca ne uče za ocenu, da ne uče na pamet, nego da ih uče da razmišljaju? Ovde nebrojeno puta, sad baš u ovoj rubrici, gosti u prelistavanju često kažu tu rečenicu: mi živimo
u nekom distopijskom društvu. Ovo je distopija. Verujete da neki tu upravljači te distopije imaju interes da naprave obrazovni sistem tako da ovi građani ili u ovom slučaju, na primjer, podanici mućnu svojom glavom, razmisle, procesuiraju informacije, filtriraju informacije, imaju svoje mišljenje, a ne nametnuto mišljenje. Pa to onako u nekom orvelovskom scenariju zvuči najrealističnije. Znači, jer i obrazovanje je sistem i ono neko mora da kaže, sad ćemo ovo da menjamo, ne može ovako. Da, znači u klasičnoj distopiji to bi bio tačan odgovor. Dakle, postoji veliki brat ima master plan. Master plan je da se, mislim, stanovništvo dovede na taj stadijum da bude poslušno, pretvoreno u zeke, hrčkove, mislim, nesrećne veverice, šta god. I da veliki brat na osnovu toga, ne znam, politički i ekonomski profitira. Ali bojim se da ono što se dešava u Srbiji nije klasičan distopijski scenarij, niti bilo kakva orvelovska 84. Ja mislim da je ovde potpuno drugi scenario, da se ovde sve toliko raspada da mi ne možemo čak ni Orvelovsku 84. Da izvedemo kako treba. Mislim da je ovo... Čak nema ni zlog plana. Da, ja mislim da je ovo jedan potpuno haotičan splet i sklop ličnih interesa, sitnih ličnih interesa koji se presipaju u šupljeg u prazno i prave dinamički sistem koji iz nekog razloga ne može da se zaustavi. Evo, novosti pišu na 18. strani u Višem sudu u Valjevu, priveden kraju ponovljeni postupak rehabilitacije Dražinog saradnika. Kalabić dobio drugu šansu, ali uzela sam intervju koji je Filipu Švarmu za Novi broj vremena dao Ivan Čolović, eseista, izdavač, etnolog. On kaže, čini se da građani Srbije ponovo proživljavaju početak 90. godina prošlog stoleća. Sve je tu. Nacionalizam, podizanje tenzija, gradnja kulta ličnosti, fascinacija Rusijom, otklon od evropskih vrednosti, istorijski revizionizam. Mislim da smo sve prošli ovde dok smo listali dnevne novine. Kaže, naslov inače ovog intervjua je "Scena je spremna za spomenik Miloševiću". Su ovo neki ciklusi koji se ponavljaju i možda sa nekim malim izmenama, ali ne nešto, suština je ista. Smrt fašizmu, sloboda narodu, to je prvo i osnovno. Mislim da se narod borio ono kao da se oslobodi fašizma. Nisu to bili ni komunisti, ni ovi, ni oni, jednostavno je bio narod. Da li ga je vodio jedni i drugi su krenuli protiv nečega, znamo istoriju. Istorija se ovde menja. I naravno smo mi pobedili neke koljače koji su bili prisutni kao u vidu ustaša, četnika, nacista i sličnih stvari. Mislim da tu neku borbu koju... Da smo pobedili? Da, mi smo pobedili 45. godine, 46. smo i krenuli da gubimo te stvari. Nekako smo zaboravili. To 90. su baš bile to kao povratak nekih drugih vrednosti, jer mislim da su oni izgubili. Jednostavno su se... Mi smo bili mlohavi, a oni su bili navalentni. I taj pokret četnički je kao zaživeo mnogo više nego što treba. Da, možda jeste bio na početku anti, ali on je sarađivao sa okupatorom, to su oni Nemci, za građane koji su zajedno sa Nemcima i ustašama kupili Srbe i stavljaju ih u logor. Neki su klali, tako da nećemo to zaboraviti nikada. Da li su to radili partizani, sve to? Ne na taj način. Bilo je drugačijih prljavih stvari, ali rat je prljava stvar, kao što znamo i 90-ih i sada u ratu, i mislim da te stvari ne smeju da se zaborave. Jednostavno, mislim da taj neki revizionizam koji mi doživljavamo ovde je baš ono što je Ana govorila, da taj neke stvari moraju da se uče kako treba, ne koju oznaku na kapi nosio, pošto sam to vidio uskoro u nekim novinama isto, da li neko nosio kokardu, neku crvenu zvezdu. Jednostavno, borba protiv nacista koji ceo svet radio na pravi način, mislim da to treba da podržimo. Neke zemlje u okruženju, recimo Slovenije, i dalje neguje taj NOB, jednostavno neće fašizam i nacizam koji su nas odveli u Jasenovac, odveli su nas na Staro sajmište da zaživi. Ali ako se danas, ne znam, u Hrvatskoj od Pavelića pravi žrtva i u školi vas uče da je on žrtva tog komunističkog tada režima, a evo ovde se sad rehabilituje Nikola Kalabić. Ja sam čisto, dakle, istoriografije radi
izvadila jedan podatak, dakle, to su činjenice, nije sad to neko tumačenje ili nečija priča 25. decembra pre 75 godina, Kalabićevi četnici, odnosno pripadnici 1. bataljona Orašačke brigade Korpusa Gorske garde u selu Kopljari kod Aranđelovca ubili su 22 meštana. Dakle, u Srbiji. Ubijeni su po Kalebećevom naređenju. Zatim zločin u selu Drugovcu 28. aprila 1944. kada su četnici brigade Jugoslovenske vojske u otadžbini opkolili Drugovac i nakon borbi smrtno je stradalo 72 meštana, spaljeno je 120 kuća. U ubijanju su se pre svega istakli Kalabićevci. Kakva rehabilitacija, kakvo vraćanje imovine potomcima? Kakav Pavelić kao žrtva ili dobar čovjek koji je pokušavao tada nešto da spasi, ali eto nisu mu dali? Pa možda je odgovor potresan, glup i jednostavan u zemljama koje imaju ozbiljne ekonomske probleme i u zemljama, mislim, gde većina ljudi realno ne može od svoje plate da pokrije svoje životne troškove, a da ne pričam o tome da može da sebi pruži bilo kakve dodatne sadržaje u formi kulture. Ljudi na neki način moraju da grade sebi neke, nažalost, jako čudne identitete. I bojim se da... Kako ne grade neke dobre identitete? Kako se odlučuju baš za ovo? Šta se tu desi? Ja se bojim da iz te frustracije, mislim, ljudi pokušavaju da na neki način promene istoriju, pronađu sebi fiktivnog neprijatelja, pronađu sebi veliku fiktivnu državu koja će ih spasiti. Mislim, meni je sve to naravno potpuno jezivo. I mislim, pokušavala sam više puta da uradim eksperiment sama sa svojim mozgom šta bi meni trebalo da se desi da poverujem u takve neke stvari. Ali onda sa druge strane pokušavam da napravim, mislim, taj neki kao nivo argumentacije i čini mi se da to ide, mislim, iz potpunog osjećaja ekonomske i životne nesigurnosti da se ljudi vezuju za fiktivne svetove. E sad, mislim, zašto se ne vezuju, mislim, za ratove zvezda, nego se vezuju, mislim, za četnički pokret, to je jedno ozbiljno pitanje, ali bez odgovora. Bez odgovora. Citirat ću Party Breakers-e, ostao sam samo ja da branim ono što je moje. I mi ćemo da treba da se borimo i uvijek ćemo se boriti. I to je to, jednostavno. Nema odustajanja, nema bežanja u neke druge zemlje. Mator sam za te stvari, ima nove generacije. Mladi studenti danas već vide sebe negde napolje, ali su videli kako roditelji njihovi žive, kako imaju budućnost i sve ostalo. Možda će da oni neki odu, neki će ostati, ali ta borba mora da ostane jednostavno zato što smo imali taj neki gap u tih 30 godina da je svako mogao da laprda generalno o četnicima, o partizanima, o svima, a jednostavno postoje neke činjenice koje si sada pročitala, koje su jako važne, jako bitne i kao mi nekako samo kao ni podaštavamo, zato se možda i ne prave partizanski filmovi, kao pravili su se u ono vreme, ali nemamo sad nijednu priču o partizanima koji su nešto lepo uradili. Imamo sad četnicima koji su spašavali 44. američke vojnike. Da bi i oni pobjegli, eto, kao spašavaš američke vojnike, a sa nacistima. Mislim, taj mozak, ja mislim da je ono kao da si na teškoj gudri, kao onako da... Kao malo si levo, malo si desno, malo sam ovde, malo sam u parlamentu, malo sam ovde, malo sam u opoziciji, malo sam... Mislim, to je već ovde... A umeđu vremenu zapališ neko srpsko srpsko. Da, da. Kad će novi Rabbitland? Novi Rabbitland, da. Inspiracija, naravno, ove zemlje kao je nepresušna, kao tako smo se inspirisali potpuno. On je sad u fazi neke razvoja, nekog scenarija i nadam se da neće biti baš toliko onako... Tuku materijala. Materijala kao ćemo menjati, ali kao on se pakuje polako, film će jednog dana, ono, mora da dobije prvo neki scenarij, idemo već na neke međunarodne pitchinge, ovde smo dobili neki podsticaj za razvoj projekta, filma, tako da nekako ide svoj život, tako da... Jedna vesela priča koju pripremamo za naš prvi dugometražni film o prinudnom građenju utopijskih gradova. Prinudna gradnja utopijskih gradova? Prinudna gradnja utopijskih gradova. Da, skroz onako super kratko, znači zečevi žive tu svoju svakodnevicu koja nije ni dobra ni loša, ali
pretežno loša i jednog dana pojavljuje se plan da im se izgradi novi Rabbitland, savršeni grad budućnosti za sve zečeve. I zečevi poveruju, zarez, međutim. I onda počinje film. Ali uvek ima neko međutim. Baš me zanima šta je međutim sa ovim hrčcima u Hrčkoletu. Hvala vam što ste bili naši gosti ovog jutra. E, ja ću samo da podsjetim vaše gledalce i ovaj narod da je danas, inače, na današnji dan rođen Nikola Tesla, koji je u stvari od svih naših likova i od nas, mi smo besmisleni, mi smo mali neki ono elektroniku, ali kao tu je čovjek jedan koji je nešto uradio u svom životu, mislim da treba danas, koji je nedelj, treba slaviti njegov dan. Mislim, i da razmišljamo kako neki takav lik koji bi danas kao postojao, verovatno bi morao da ode iz zemlje, da ode, jer ga ne bi niko shvatio da može nešto novo da pruža o svoje zemlji, nego mora da ode negde preko bare da radi. Tako da, Teslin dan danas i živo Nikola Tesla. Hvala na ovom podsjećanju. Hvala vama što ste bili naši gosti. Molim. Ostanite uz Novi dan, vraćamo se odmah posle reklama.